U Nemačkoj nova koaliciona vlada svake godine želi da privuče novih 400.000 kvalifikovanih radnika iz inostranstva. Koliko ozbiljno se razmišlja na tu temu, potvrđuje i dogovoreni sistem bodovanja za stručnjake koji su dolaze izvan Evropske unije i minimalna satnica od 12 evra. Na taj način iskusni vozači mogu da zarade 5 puta više od zarade koju ostvaruju u inostranstvu. Slična je situacija i sa ugostiteljskim radnicima tokom letnjih meseci. Na sve to treba dodati da je sve manje zainteresovanih za zanate, iako bi to sada moglo doneti odlične zarade čak i za naše uslove. Tako smo došli do toga da je posao burekđije među prvih 10 najdeficitarnijih zanimanja na koje poslodavci daju i po 180.000 dinara mesečno. Gost 150 minuta je Miloš Turinski iz Infostuda. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan i vama i svim vašim gledalcima. 180.000 dinara, da li je to dovoljna nadoknada za ustajanje pre petlova? Pa za neke ljude jeste, ali za mali broj ljudi zapravo, pošto evo kao što smo čuli iz najave, imamo slabu zainteresovanost, naročito mladih ljudi da se bave zanatskim zanimanjima generalno, pa tako i za zanimanje burekđije, koje je to, kao što smo čuli, opet do 180.000 tačnije. Kada smo radili ovu priču o deficitu burekđija na našem tržištu, ono što smo dobili kao informaciju jeste da mogu mesečno da izađu u zavisnosti od broja sati koje su spremni da rade ili koje žele da rade, mogu da izađu od 1000 evra pa do 1800 evra, što je opet više od 180.000 dinara. Ovde smo čuli sad vrlo konkretno da se čitava proizvodnja se modernizuje kada je pekarska industrija u pitanju. Mi pričamo sada konkretno burekđijama. A zapravo gde god da se proizvodi pecivo ili bilo koja vrsta testa ili testenine, mašine su preuzele primat. Međutim, to jednostavno ne utiče na tržište rada. Apsolutno, ali ako pogledamo sad burekđije, ipak to pravljenje bureka jeste specijalnost jedna koju ne može mašina da zameni. Na to sam i mislio, zato i ne menja tržište rada. Vama i dalje trebaju pekare. Tako je, zato što svaka pekara koja hoće da ima dobar, prepoznatljiv burek, želi da ima dobrog burekđiju koji će da zna da pripremi taj isti burak i da bude jednostavno poznat i na tržištu i da može da proda to po boljoj ceni. Ali burekđija, kažem opet, nedostaje iz razloga prvog što isključivo sad sa jedne strane bave se muškarci ovim zanimanjem, iz razloga zato što je teži fizički posao, a sa druge strane opet i žene koje žele time da se bave ne mogu dugo da se bave time. Mladi opet sa druge strane jednostavno ne žele da rade teške fizičke poslove i sve su više skloniji tome da se opredelju za neke druge profesije koje opet mogu da im donesu mnogo manje zarade nego što mogu zanatska zanimanja. Vrlo interesantno, rekli ste nema žena zato što je težak fizički posao. Dolazimo do onog pitanja rodne ravnopravnosti. Međutim, ajde da zanemarimo činjenicu da je rodna ravnopravnost u pitanju. Vi sada trenutno smo u situaciji da jedan majstor, bilo da je muškarac ili žena, radi zapravo u dve, pa ponekad čak i u tri pekare. Automatski utiče i na primanja. Vrlo interesantno da mladi nisu zainteresovani, bez obzira što je to relativno težak fizički rad, nisu zainteresovani za tu visinu primanja, a s druge strane nezadovoljni su malim primanjima s druge strane. Ja mislim generalno da mladi su nesvesni cijele situacije na tržištu rada, da im sva ova zanimanja koja spominjemo, pa evo i burekđija i majstori raznih zanata, zaista mogu doneti stabilan i siguran posao i visoku zaradu. Mladi su sad nekako, ovo pogotovo digitalna sad generacija, su skloni tome da misle da putem digitalnih platformi, interneta i slično mogu da dođu do visokih zarada i sigurnog posla, međutim tržište rada pokazuje nešto sasvim suprotno od toga. I uvek treba da se radi na edukaciji zapravo mladi koji već upisuju srednje škole da bavljanje zanatom nije nešto što je ružno i nešto što će da vas degradira. Zapravo to može da vas istakne zaista na tržištu rada, da se odmah snađete kada izađete, kad završite vaše školovanje. Mi smo imali situaciju sličnu sa kuvarima pre par godina, pa smo pričali o tome efektivno što u saradnji sa svim medijima, mi kroz naše istraživanje i onda smo videli porast u potražnje zapravo za kuvarskim smerovima, da mladi su počeli da upisuju kuvarske smerove, zato što smo pričali isto o tome da kuvari znaju da imaju isto tako visoke zarade, počeva od pomoćnika kuvare, pa šefa kuhinje, pa do glavnog kuvara. E, tako je sad ista situacija sa svim ovim zanatskim zanimanjima. Od građevine, ugostiteljstva, pa sad pričamo o pekarskoj industriji, svuda vam ista situacija. Da li imate informaciju, statistički podatak, recimo, koliko se ulaže u obuku? Vrlo konkretno za burekđiju smo pronašli da je to potrebno otprilike od 4 do 6 meseci da bi on ušao u sistem proizvodnje, odnosno da bi mogao da oseti koliko je to testo tanko, koliko može da prihvati, kako treba da se izlomi. Koliko je ovde na našem tržištu
tržištu rada ljudi spremno za prekvalifikaciju i za neku obuku i koliko je zapravo poslodavaca spremno da nekome izađe u susret i da nekoga obuči za posao koji njima potreba. Što se duži vremenski period godinama nazad priča o prekvalifikaciji, tako imamo veću zainteresovanost, ljudi su postali svesni same pojma i same mogućnosti prekvalifikacije, pa imamo negde porast, ali opet nedovoljno, da kažemo. Imali smo period prekvalifikacije kad je bilo aktuelno u IT, baš zato što se je pričalo da IT može da vam donese visoku zaradu, ali opet, evo, ista situacija. Nije dovoljno samo da se prekvalifikujete, to je neki period u pitanju koje treba da uložite u to. Od strane poslodavaca postoji volja, ali takođe od strane onih koji žele time da se bave. Ali treba se uložiti, opet, evo, ovdje smo čuli konkretno 6 mjeseci za konkretno Burak Džiju, tako da... Opet, kažem, to su u pitanju više stariji ljudi, stariji, ne pričamo o mladima koji su i dalje školi, nego stariji ljudi preko 25-30 godina, dakle koji su već odavno završili školovanje, koji su voljni da prođu sistem prekvalifikacije. Ja sam u najavi rekao da kuburimo sa vozačima, odnosno da je to jedan od krucijalnih problema u Srbiji, u Beogradu, pogotovo i drugim većim gradskim centrima. Statistika, ako se ne varam, bar je tako bilo, kaže da je u Srbiji falilo 12.000 vozača na nivou cele zemlje. Zašto je preko grane, da kažemo preko grane, odnosno u inostranstvu, taj posao višestruko ili mnogostruko bolje plaćen? Pa bolje su ekonomski uslovi svakako u inostranstvu i na zapadu, gde nam zapravo vozači odlaze već dugi niz godina. I koliko god naši poslodavci se trudili, povećavali uslove rada, pod uslovima rada svako smatramo i zaradu, i dalje ne mogu da pariraju zapadnim zemljama. I naravno da nas će vozači, pogotovo kvalifikovani vozači, pošto nije dovoljno da samo imate dozvolu, dovoljno da imate neko iskustvo iza sebe, pređenje kilometra i ostalo, uvek su voljni da odu u inostranstvo da zarade pa i do 5 puta više nego što to naši poslodavci, nažalost, mogu da isplate. Ali opet, sa druge strane, gde je nastao i taj deficit, zašto je došao do većeg izražaja, jeste iz razloga što svojevremeno ste vi za sve te više kategorije, da nije samo B kategorije u pitanju, vi ste dobijali kroz služenje vojnog roka. E, to više nije tako, pošto nema više obaveznog vojnog roka, nego sada vi morate da platite za polaganje, a cena dozvole za C, D i E kategoriju pa naviše nisu jeftine. To vam je 3 pa do 4 hiljade evra da biste upisali i uopšte da biste polagali i da biste dobili dozvolu. A dobijanje dozvole je samo prvi korak da možete da počnete, tek da počnete da radite i polako da zarađujete sve više i više. I onda kada steknete neko iskustvo, kada shvatite da su opet bolje primanje u inostranstvu, a nažalost, opet kažem, naši poslodavci ne mogu da isprate te trendove, naši ljudi odlaze da rade za inostrane poslodavce. S druge strane, da zaključimo razgovor, zapravo, ajde da kažemo da su neki poslovi od podcenjenog prešli možda i na precenjeno. Bio je svojevremeno oglas za vodoinstalatera koji je dobio platu 240.000 dinara i smeštaj. Tako je, to je bilo prošlo leto i taj oglas se pojavio, plata 2.000 evra i smeštaj ukoliko niste iz Beograda, ali to je sada na našem tržištu, kada vi kažete platu od 2.000 evra, to je zaista zvučalo puno. Zvuči, evo i sada, zvuči izuzetno visoko naspram svih ostalih, za srpske uslove, zaista visoko. Međutim, vodoinstalateri kad se bave samostalno, kad su sami svoji, kad su preduzetnici, oni mogu te pare da zarade, ako pitate bilo kog vodoinstalatera, za mnogo kraći vremenski period nego za mjesec dana. Hvala vam najljepše na gostovanju 150 minuta i vreme koje ste izdvojili za naše gledalce. Hvala i vam na pozivu.